Sutra dan odem da vozim Transfagarašan, hvala Bogu, budim se, vrijeme, u avgust sam bio, tad je najlepše. Znači ako vozite Transfagarašan, avgust. Dobro. Zato što taj put, ja mislim, koliko sam ja uspio da istražim, 10 mjeseci možda zatvoren, 4 mjeseca otvoren. Zato što je u planine, baš u brda itd. Ne možeš da voziš gore ni kolima, ništa. Put je generalno kao asfalt, gdje je Transfagarašan je sranje. Znači nije sad nikakav neki lep asfalt, nego bukvalno ima i rupa, ima i svega, ali priroda i te uzbrdice i ono kad se popneš gore i gore na vrh ima ono jezero i onda posle odzgo gledaš one krivine. Znači ja sam bio u fazonu, popeo sam se gore, parkirao motor, otišao na vrh brda, seo, brate, i oko. Jel si se kupao u jezeru? Nisam, bila je hladna. Znaš, to je jedna stvar, druga stvar, trebao sam nastavim vožnju odmah nazad za Srbiju. Znači, treba putujem 1000 i nešto kilometara i okej. I onda, na šta se desilo? Meni nije neko rekao, ja sam išao sam na to putovanje. I okej, u većini slučaja meni je okej da budem sam, zato što ne moram nikog da čekam, da li će ovaj da ustane, da li je ovaj raspoložen, da li će ovaj da jede sad, da li neće, ovamo, onamo, sedneš, voziš sam sa sobom, ono, odmoriš mozak, baš je, meni tako prija.